Krajem prošlog meseca Novopazarac Adnan Bihorac osvojio je pred domaćom publikom srebrnu medalju na otvorenom kupu Srbije u bodybuildingu. Već sutra u Rumuniji ga očekuje nova iskušenja. Za razliku od takmičenja u Novom Pazaru gde je nastupio među teškašima u kategoriji preko 90 kg, Bihorac će se publici u turnu Severinu predstaviti u poluteškoj kategoriji. Limit je 90 kg. Kako kaže, tokom pripremnog ciklusa dao je 120% mogućnosti. Počastvovao sam od selektora Stojića koji me je udostojio da reprezentuju svoju zemlju, ali u kilaži koju oni misle da sam ja, da ću biti u najboljem izdanju. Tako da pripreme su žestoke i nadam se, ako Bog da, da ću osvojiti medalju. Dosta sve od sebe, opušten sam, otiću za reprezentaciju i to mi je veliki uspeh s obzirom na sve što se dešavalo u tih 35 dana. Tako da sve što odradim, to je za mene jedan veliki plus i nadam se posteg za budućnost ovog profesionalnog bodybuildinga. Da li su njegovi rezultati Muzafera Čepeljca najava da bodybuilding počinje da zauzima značajno mesto na novopazarskoj sportskoj mapi? S obzirom da je ovo prvo takmičenje bilo istorijski prvo otvoreni kup Srbije i ja kao predstavnik i Muzafer Čepeljca smo ostvarili jedan zavidan rezultat, mislim da će biti pokretač za dalje generacije momaka koji će smoći snage da se pridruži nama na sceni, a s druge strane i da malo popularizujemo fitness i bodybuilding koji je u ovim krajima dosta sad u zadnjih godina zaživeo. Srbiju će u turnu Severinu na 27. šampionatu Balkana predstavljati 15 reprezentativaca.